Guarana, antidepresiv. Jeste, da. Halo. A, gde ste ljudi? I am back. Šone! E, jel može jedno samo ovaj, jedna molba? Može. Kad se budem javljao da me više ne zovete Šone, nego recimo Knele, pošto mi se taj nadimak mnogo smučio, nekako mi je ovaj mnogo bolji, jel okej? Okay. Knele. Zini Knele, može. Može, e. Dakle, ovako, sa nama Knele. Sa nama je, to je sa svima nama. E, ovako, znači, pričate o tim kao nekim događajima koji su obeležili godinu iza nas. Jeste, Knele. Ako bi zanemarili ono što sam već pričao, da su me neke ribe iskulirale... Ma, ne, ne, molim te, stani, Knele, stani, moramo da te prekinemo. Samo trenutak, ja te molim, evo, obe ruke sam sklopio i molim te da nam ispričaš jednu od najboljih priča koje smo mi čuli ovde u Guarana antidepresivu, kad si ti nešto, šta je bilo ono sa CV-evima, ono? Jao, nemoj, molim te. Molim te, Šone, to nam je najbolja priča. Jo, to nam je najbolja priča koju smo imali ove godine. To je obeležilo ovu godinu. Ko hoće da čuje tu priču, neke preslušao preko neta, ne mogu da... Aj, to te ga on mune. E, mi ga mušone ko Knele. Knele. Da. Knele, bogavi. Htio sam još nešto da kažem, pošto se večeras, jeli, čeka nova godina, ovaj, ono što je obeležilo ne samo taj doček, nego bilo koji, to su ovaj, ovi dočeci po raznim klubovima, splavovima i ostalim mestima. Dara. Međutim, za mene je to već postalo toliko smorno da više ni ne idem, ali ne zbog toga. Nego. Zato što, na primer, znamo da se na te dočeke daje ne znam nija kolika lova, od ne znam koliko evara pa do ne znam par stotina evra. E pa za te pare koje bi mi dali za taj doček, nas nekoliko može da obezbedi i klopu i piće i muziku i atmosferu i da nam bude 100 puta bolje nego na tim mestima. Jesi ti siguran u tom? Siguran sam, jer sam pre par godina bio na jednoj takvoj žurci, bilo je ono kao žurka u fazonu da upoznamo neke devojke. Ne, ne, nego da upoznamo neke ribe, međutim sve... Si uradio nešto sa tim ribama? Ne, jesam. Ne mogu. Šta je bila fora, slušaj, sve te ribe su bile u fazonu, ma grebe mi se za to koga ću da upoznam, meni je bitno samo da sam ja došla i nijedna nije htjela ništa. Čak, Šone, rekla... Šone, ja ne mogu da podnesem tu činjenicu da neka riba s tobom nešto nije htjela. Pa nije htjela. Zato što su se prerat u tom fazonu, ali ja sam ih, ja sam već sebi zatrto u novoj godini. Šta? I sam u ovoj, nego oni... Da će da obali dve. Da. Ne, bre. Nego da mi one više neće biti prioritet, nego znate šta je prioritet. A šta, Šone? Pa da nađem taj posao, da se zaposlim, dobro, to sam već rekao, da imam, da steknem neke druge prijatelje, a njih... One, ako budu ovaj... Šone, da... mi se slažemo sa tobom zato što ti si imao jednu veliku neprijatnost koju sam ja želeo da ti ispričaš sada. Krao si neke brojeve nekih riba preko CV-a. Nisam, pa su... bre, krao, pa nije to krađa. Pa nisi, samo si ih pozemljivao. Ali pa si ih zvao i one su se žalile da ih uznemiravaš. Strašno. To je već druga priča, ja sam to već zaboravio i neću više to nikad... Nemoj, Šone, vidio, Knele, izvinimo, što me ne ispraviš, bre, Knele? Knele, brate, Knele, ja ti većem krk, pokazujem ti. Ma, var, ja ti pokazujem. Pa, to sam ti pokazujem. Knele, puno ti hvala. I da, naravno, srećna nova godina. Hvala, Knele. Mada, moram još da kažem ovo. Ajde. Razmišljao sam prethodnih dana dal da vas zovem, zato što mi bukvalno niko... Sa te dija nije čestito rođendan koji mi je bio 9. decembra, ali ajde kao... Knele, evo, izvinjavam ti se u ime celog kolektiva. Ja kad sam vidio Knele, nisam znao da je Šone. A, moguće da te je to zbunilo, da. Jeste. Ali kažem, eto, ne zameram vam, pošto verovatno vam je, ste još mnogima zaboravili da čestitate rođendan, ali okej. Okay. Knele. Lepo si ti nas po kioka sad. Da, majke mi. Ali nema veze. Jao, i taj izraz kioka što volim kad ga kažeš. ne znam kako ovo da shvatim, ali... I ti se meni sviđaš, da. Dobro, Knele, puno ti hvala. Hoćemo se čuti više sledeće godine. Knele. Da, tu sam. Ništa, vi koji ste na drugoj liniji, molim vas, imamo VIP osobu na liniji, to je gospodin Knele. Sreći ti rođendan za sve ovo što nismo čestitali, sreći nova godina, da nađeš posao, da nađeš devojku. I kad se nešto toga bude desilo, naravno da ću to da javim. Dobro, ne moram baš prvo vama, nego nekim drugim ljudima, ali ako bude nešto zanimljivo, dobro, obavezno. Ja ti želim i da skineš nevinost. Da. Hvala ti puno. Halo.